Veliki pozdrav svima, danas želim sa vama da pričam o tome kako da preispitate svoje mišljenje o nekim ljudima, jer danas više nego ikad ta komunikacija je postala toliko brza. Nekada ste morali, na primjer, da pišete pismo ili da odete, otputujete do nekog da biste se čuli, vidjeli sa njim. Danas jedan poziv, jedan klik, sve je tu od vas, pa tako, kao što i sami znate, lepe vesti se šire brzo, ali one loše se, nažalost, šire još brže. Sada, želim da vam kažem da jednostavno uvek morate da sebi postavite neka pitanja kada čujete neke stvari o drugim osobama. To jest, morate da nađete način da filtrirate informacije koje dobijate o nekima. Zato što često ćete sebe sprečiti da, na primjer, budete sa nekim dobar prijatelj, da sa nekim krenete u dobar posao ili, na primjer, da sa nekim budete u vezi, baš zbog toga zato što ste čuli neke informacije o njemu. Ono što je veoma bitno je to što vi čujete od nekog ne mora da znači da je istinito. To je jedna samo stavka. Sada, kako bi vam što bolje, ajde tako kažem, predstavio taj način na koji možete da jednostavno filtrirate te informacije koje dolaze do vas o ostalim ljudima, jer, pazite, evo sada samo kratka digresija, vi uvek primate, ne samo ono što čujete, ono što vidite, već dosta toga primate na nesvesnom nivou. Zato je ovo veoma bitno da, ajde tako kažem, ubacite u neku svoju rutinu, ali ne da bude previše očigledno, ajde tako kažem, da kvarite neku komunikaciju vašu sa nekim ljudima, baš zbog ovoga što ću vam sada reći, već onako suptilno da jednostavno izvučete iz njih ove informacije koje ćete sada čuti. Veoma fina pričica, mislim da sam je čuo pre nekih 4-5 godina i evo, do skora nisam, mi dosta stvari znamo, i ja dosta stvari znam, ali problem je u tome što gomilamo znanje, a praktične, ajde tako kažem, stvari, to jest nastave, imamo malo. Tako da evo sada, ovo kada vam budem ispričao, znači tu taj praktični deo ćete moći već koliko danas da testirate. Priča se zove ovako test 3 sita, možda neko i čuo od vas, ukoliko nije, sada će čuti, ukoliko jeste, čuće ponovo, tamo malo da obnovimo ono što već znamo. Pa ide ovako, znači nekada davno u staroj Grčkoj Sokrat je bio poznat po svojoj mudrosti i po mnogo tome još i jednog dana je sreo njegovog poznanika. Kada ga je sreo poznanik, rekao mu je: Sokrate, da li imaš sekund samo nešto da ti ispričam o tvom prijatelju? Sokrat je rekao: ok, možeš, ali ajde prvo da jednostavno uradimo jedan test. Sad ovaj poznanik je bio u čudu kakav test da uradimo. On je rekao, test se zove 3 sita. Zato što to što sada ti hoćeš da mi ispričaš o prijatelju, moramo da vidimo da li to zaista bitno ili nije bitno. I poznanik je rekao, ok, možemo. Prvo sito, ajde tako kažem, je bilo sito istine. Sokrat je pitao njegovog poznanika da li to što želiš da ispričaš meni o mom prijatelju je istina. Da li si ti 100% siguran u to šta pričaš? Poznanik je rekao, pa nisam. Sokrat je rekao, dobro, idemo sad na drugo sito, to je sito dobrote. Da li to što želiš da ispričaš o mom prijatelju je dobra stvar? Poznanik se zamislio i rekao, pa nije dobra stvar, baš suprotno. Sokrat je rekao, ok, ajdemo da vidimo treće sito. A treće sito je bilo sito upotrebljivosti. Da li to što želiš da mi kažeš o mom prijatelju ima neku vrednost za mene? Da li će mi koristiti u bilo čemu, bilo kada? Poznanik je rekao, pa neće. Sokrat je onda sumirao sve i rekao, pa dobro, znači ti si sada došao i hoćeš meni da ispričaš nešto, a ne znaš da li je to istina, to nije dobro i ne znaš, to jest sigurno neće da mi koristi ni u čemu. Ja ne vidim razlog zbog čega bi ja to trebao da slušam. Tako i vi. Nemojte baš tako da kažete sad nekom kada neko krene da priča sa vama i vi da mu kažete, stani test 3 sita, već, kao što sam rekao, suptilno kroz priču provučite to, jer, kažem, sprečit ćete sebe veoma divnih stvari u životu, upravo ako budete prisvojili tuđe mišljenje kao vaše. Vi možete da se posavetujete, konsultujete i uvek to trebate da radite. Šta god je u pitanju. Odnosi, posao, šta god. Ali uvek pustite da jednostavno vi sami date sebi odgovor na to. Ko je kakav. I nemojte da osuđujete, zato što vi nikad ne znate ko šta prolazi, ko je
danas, ne znam, imao takav i takav dan, da li mu je juče nešto bilo loše ili mu je danas mnogo nešto super, pa vam smeta možda zbog toga ili vam smeta zbog onoga, ne osuđujte. Ali gledajte da vi formirate mišljenje o osobi. I zapamtite da niko nije bezgrešan. Ali niko. Svako može da pogreši. Pitanje je šta radi posle toga. To je isto kao kada neko padne. Taj nije gubitnik ako je pao. Gubitnik je ako ostane dole. Ali ako ustane i nastavi dalje, posle nekog poraza, taj je pobednik. Tako da, nadam se da vam je ova priča bila zanimljiva. Meni svakako jeste pomoglo u mnogim situacijama. Tako da, nadam se da će vama pomoći. Čujemo se, sve najbolje.